Da vam kažem, moj kralj je jako dobar čovjek. On je dobar prema svima nama na dvoru, prema narodu i svi ga vole. On je lep, zgodan i pametan, ali ima jednu manu. On nije oženjen. Ja ću pričati sa njim i nagovoriti ga da se oženi. Vidjet ćete. Dragi kralju, vi ste tako dobri i pametni. Zašto se ne oženite? Hvala ti. Ali moja žena mora da bude i lepa, i pametna, i mudra. Znate šta? Šta? Okupit ću sve žene kraljevstva i vi ćete izabrati. Može. Dobra ideja. Hvala ti. Eto vidite, sve žene su došle. Da. I dobre, i lepe, i ružne, i debele, i pametne, i glupe. Sve su. Ovako, objavit ćeš svim tim ženama da će mi biti žena ona koja bude rešila tri zagonetke. Koje su to tri zagonetke? Prva zagonetka je kolika je razlika između istoka i zapada. Druga zagonetka je kolika je razdaljina između neba i zemlje. I treća zagonetka je kolika je razlika između istine i laži. Ona koja bude rešila tri zagonetke za tri dana će biti moja žena. Eto, moj kralj je postavio tri zagonetke. Ja sam to preneo devojkama i ona koja bude uspjela da ih reši, postaće njegova žena. Hej, gde ste pašle? A, krili smo kod kralja. Što? Dam odgovor za tri zagonetke. Da, da. Pa koje su to zagonetke? Pa prva je koja je razdaljina između istoka i zapada. Uh-huh. A druga je koja je razdaljina između neba i zemlje. Da, a treća je koja je razlika između laži i istine. A, pa znam ja odgovore. Treća ja sa vama. Ajde. Odgovor. Znam. Da čujem. Prva zagonetka glasi kolika je razlika između istoka i zapada. To je put sunca u toku jednog dana. Tačno. Druga zagonetka. Kolika je razdaljina između neba i zemlje? Jedan treptaj oka. Pogledam u zemlju, trepnem i pogledam u nebo. Tačno. Treća zagonetka, kolika je razlika između istine i laži? Četiri prsta. Kako to misliš četiri prsta? Četiri prsta je razdaljina između oka i uha. Ja kada čujem laž, ja vidim istinu. A kada vidim laž, ja čujem istinu. Tačno. Ti si lepa i pametna i mudra. Uzet ću te za ženu. Čekaj. Ti postavljaš zagonetke, ali moraš i da odgovoriš na jednu. Šta je veće od Boga? Šta je gore od đavola? Bogatima nije potrebno. Siromašni ga imaju na pretek. Ako to jedeš, umrećeš. Pa... pa ne znam, ništa. Tačan odgovor! Ništa. Molim? Šta je veće od Boga? Ništa nije veće od Boga. Šta je gore od đavola? Ništa nije gore od đavola. Bogatima nije potrebno. Bogatima ništa nije potrebno. Siromašni ga imaju na pretek. Siromašni imaju ništa na pretek. To jest nemaju šta. Ako to jedeš, umrećeš.
ako jedeš ništa, umrećeš. Tačno. Ti si tako pametna, tako mudra, tako lepa. Bićeš moja kraljica. I oni su živjeli zajedno i srećno do kraja života. Ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Mi vas hvalimo puno. A mi se također puno zahvaljujemo našom kumu i kumi koji nam stalno piše ovako divne tekstove. Da mi možemo ovako divne videe da vam snimimo. I naravno uvek se zahvaljujemo Teodori i Andreji koji nam uvek mnogo puta, mnogo puno pomažu u snimanju ovakvih videa. Ćao! Ljudi! Nešto sam htjela da vam kažem pa sam zaboravila sada. Anđela je htjela da uzme ovo za muško krom, samo zato što se sviđa krom bez mene. Ja sam htjela da budem tako lepa. E pa ja sam ovoga puta tako lepa. U svakom slučaju, ovo je bio naš još jedan specijalni video. Pišite ovog puta u komentarima šta želite da vidite kao specijalni video. Opet i... To pa, vidite bloperse! Mama, snimamo! Ode, a 3, 4, sad. Mora da bude, e mi pala krom. Ja, a onda ja ti gledam nokti, kao kraljima nokte. A ga? Ajde, 3. Ne mogu, ne može mi stojiti. Ne mrdaj glavu. Uzmi švelko, ako ću da kaže. Ajde, ajde. 3, 4, sad. Kralju moj, vi ste tako dobri i pametni. Zašto se ne oženite? Hvala ti. Hoću. Ali moja žena mora da bude i lepa, i pametna, i mudra. Anđela, ne mrdaj glavu! Pa jebo te, pa ne mogu da glumim, da ne mrdam glavu! Pa onda uradi nešto, što se mereš tako? Pa ne, iznerviram se što mi padne. Evo ti... Pa ovako pomeraš glavu, Anđela, znaš kako pomeraš? Pa da, zato što mora bude i lepa, i pametna, i lepa. Onda nemaš krom, eto. Nemoj to da radiš. Znaš što se zoveš? Uveš nauj. Ajde. Jer nekada vidim lepljenje krune. Lepljam krune u selo, tijekom mi je gnu spada. Ajde, samo što sam ovdje. Moraš da još selo, tijekom glavu, samo zbog krune. Dobro, ne treba više, ne treba. I onda samo osjećam da će da mi padne krune. Neće. Ajde bre. A to što kralj ima nokte, divno. Ajde. 3, 4, sad. Kralju moj, ste tako dobri i pametni. Šta mi tako ko da si nenabavna? Čuti, pa dobro to kralj radi, ajde, nas prekini, čuti. Ti si dobar kralj, Anđela. Jesam. A šta je radila? Ajde. Druga razlika je... Zagoljetka. A, ne radim udaraš tako. Ajmo, 3. A samo da se posjetim, koga je zagonetka je, šta? Kolika je razdaljena između sunca, između neba i zemlje i koja je razlika između laži i istine. Dobro, ajde, 3. Eto vidite, sve žene su došle. Da, da. I lepe, i ružne, i debele. Neko sam proskočila. Nema veze, to izmišljaš, ajde, 3. Moje vrkovinje niče ni našta, samo moje prijatelje. Anđela, ja sam bila Vuki svaš nešto muško. To ište vas dvije da se vidite malo. A vidite ove dve naše prelepe princeze? Ovo je najveća. Zdravo! Ne haljine. Ajde Ana, ajde Ana, Ana. Kao... Liči na hurem. Hurem sultana. Čekaj. Ček, ček, evo ga. Zas. Ona kao... Znam, mnogo strašno. Sačekaj, mi se to malo. Čekaj. Daj. Tako mi se obrazila kad tako crkam nekim rečima. Pa što se ljutiš, nisam mislila. Odvratno. Pa ti si odvratna, gledaj tvoje brkove, gledaj obrat, gledaj kakva si. Ja sam odvratna. Da. Inače, trebam kao da budem lep kralja još... Strašno, neke muško kralje mi padaju.